Hvala vam na vašoj poseti i interesovanju u vezi sa ovim slučajem. Mi smo u kontaktu sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i sa načelnikom Uprave kriminalističke policije Srbije, gospodinom Cmolićem, kontaktirali kada je ovaj snimak došao i poslat našoj policiji. Oni su sa nama razgovarali, naši ministri su se međusobno konsultovali i doneli smo odluku da upoznamo našu dijasporu, pre svega u Austriji, o ovom slučaju i da zamolimo da naši državljani i Srbi koji ovde žive, koji su upoznati sa slučajem i koji ga prate zbog blizine Austrije, Srbiji, oni su informisani kao da žive u našoj zemlji. Dakle, podelili smo sa njima vest da je moguće da se na snimku koji je dostavljen na našem MUP-u nalazi nestala Danka Ilić i zamolili smo da ukoliko primete devojčicu ili lica sa snimka koje odgovaraju ovom opisu, odmah kontaktiraju austrijsku policiju ili srpsku policiju, ili da ukoliko to nisu mogućnosti da urade iz bilo kog razloga, objavili smo i dežurni telefon ambasade Srbije i odredili smo poseban režim dežurstava kako bismo non stop mogli da primimo poziv, obradimo ga i da dalje prosledimo našim bezbednostnim organima kako bi mogli da utvrdimo o čemu se radi. Dakle, ono što sada mi čekamo je da austrijska policija obavesti o identitetu lica koja se nalazi na snimku i njihovoj lokaciji. Što se dešava, budući da smo pročitali iz austrijskih medija takođe da se traga za dve rodnike, da li ima nekako da se nešto znamo? Pa mi za sada ne možemo da raspolažemo informacijama, niti bilo šta da objavljamo u vezi sa istragom. To će uraditi Ministarstvo unutrašnjih poslova ukoliko dođe do potrebe da se javnost upozna ili daljeg napretka u istrazi. Ono što je bio naš zadatak i ono gde ja želim da odam poštovanje pre svega našem narodu koji živi u Austriji, zato što naša poruka i apel nije bio zloupotrebljen. Oni koji su nas kontaktirali i koji su se javili su zaista imali neke dragocene informacije koje smo mi odmah prosledili i nadamo se zaista da je Danka Ilić živa i zdrava i da će biti pronađena. Rekli ste da su mnogi Srbi koji žive u Beču se javili, mi smo takođe uradili anketu i zaista su svi, kao što vi kažete, veoma složni u toj nadi da pronađemo malu Danku. Da li je postao neki trag koji je naš čovjek možda našao, javio vam nešto što je dodatno pojačano? Mi to ne možemo da komentarišemo, ali ja mogu da vam kažem da sam i lično i moji saradnici ovde ambasadi, od kojih su i neki lično pripadnici naših bezbednosnih službi koji su ovde oficiri za vezu ili naš vojni ataše, zaista na veoma odgovoran i profesionalan način posvećeno odgovorili ovoj našoj aktivnosti koja je vanredna i ono što smo do sada imali prilike da vidimo kako naš MUP postupa i UKP, oni su veoma posvećeni, veoma profesionalni. Ono što smo uvereni je da austrijska policija prioritetno se bavi ovim slučajem i optimisti smo zato što je ovaj deo grada gde se snimak, gde je nastao snimak, je vrlo, da kažemo, dobro pokriven tim antiterorističkim merama, pod čemu pre svega mislimo na taj video nadzor i na te tehničke mogućnosti da se utvrdi identitet i da se dođe do kvalitetnijeg snimka, pa i same identifikacije lica koje su na snimku. Ono što je zaista utisak o našim građanima ovde je da su oni vrlo dostojanstveno i saborno reagovali
na desetine hiljada profila je preuzeto ovo naše obaveštenje, udruženja, razne austrijsko-srpske grupe prijateljstava, zatim i same austrijske neke organizacije i udruženja, pojavilo se i u austrijskim medijima, za koje ipak moram da kažem da u ovakvim slučajevima ne izveštavaju kao naši mediji, da se oni dnevno ne bave ovim temama i da su vrlo retke teme u kojima vi možete da vidite ovakvu posvećenost u jednom slučaju, da se utvrdi istina i da se pronađe neko koji je nestao. Dakle, zaista je to sve za nas nešto što pokazuje da smo odgovorni, da smo zreli i da je čovekoljublje među nama i dalje tu. Tu su i naši prijatelji iz bivših jugoslovenskih republika, čak i kada su korektno su reagovali i te rumunske mreže, da kažem, i njihovo udruženje, gde znamo da se i među njihovim nekim udruženjima pojavio snimak i da su Rumuni koji isto su bili zabrinuti, koji i profesionalno i službeno sa nama komuniciraju i privatno se potrudili da se dođe do toga i utvrdi o čemu se radi na ovom snimku. Hvala vam puno, prije svega što ste nas primili, što ste govorili za naš portal. Svi te nadamo, svi čekamo da se austrijska policija obrati s novim informacijama i svi te nadamo da će Danka Ivić biti pronađen. I mi se molimo i nadamo da je ona živa i zdrava i da ćemo je pronaći. Hvala vam što. Hvala vam na svakom dobro. Hvala vam na posljednje.